K15! Pi, zlatni tija, ide bačak pored tebe, pazi da te ne ogrebe. Pi. Kako je, majstore? Dobar den, komšija, evo. A jak to ima črni zajedno, ima fosumričilja, a svega ima 5. Stvarno tako je vikam na djecata za da kupovat, a ti si gore. Što treba za tebe? Bili, ja sam za nešto poklon za malo dete 8 godina. Nešto. A, Bože, da ti preporučam, kaj živi tu? Dvoje živiš? Kuću sam dvoje. U kući. Da može da sebe te i kuće, međutim to ne znam sa suprugata kako će vide, pošto ono se taška babo tamo se radi, dok riba isto, ona niti sa bitari, niti ništa, to samo te gleda, te razbiraš ti i onda kovo, međutim ima jedan isto i papagao nek ti kupi tuka od komšite što mi vikat, pa mu da ime Džeki, slušam, ima od kuće davna ptica, nepotrebno iskompleksirao pticata za cel život. Zašto? Nepotrebno, međutim sad desi svega toga, isto ima i kućinja, da možeš da go istrčavaš u park, ovo ne mora da go nosiš u vardar da go spiješ, to je na televizija sam go rekao, a ja su poznati to što bi to bača tuše obačao isto taka, da gi dresira ribite, pošto ono na kuće to mu baca grani, ono drkja vraća, a riba ne zna kako, a ja znam, samo će mu da jade 7 pena i onda kovo sve grbno pliva tuka, me raziraš rastura grbno, kao ima par komada šumica tuka. Zdravo, komšine. Zdravo, ovo je staja mušterija, upoznajte se ovo. Od včera mi kupi 4 papagali baš, kako? Se pogodiva li papagalite? Komši putar, A? žena mi gi spremi su oriz, gi napravi, malce koski, dobra, ali Dobro vidiš ovo papagalče ovdje. Dobri se, ubaj. Sad za večer što će ti? Nego, pa to, za to dodav najviše za večer. Što? Pa ne znam, da. Što imate za pijanje, što imate? Pa špricer zema. Će ti tamo dovija zlatnite ribki što sa tuka, će zemeš 2 kila, pa to znaš kakvi se, ustata će ti se poznati. Bogati. I šoljako će da su veci to, to zlatni ribki, želbike ti se ispuni. Čekaj, to te želbi, 4 posuda, 48 želbi isto može da ti se desi da ti se Seko je po 3 želbi računaš, taka? Apsolutno, nema problem, tuka to su mušterija. Komšija, dobar man, imaš da nije toga što... Da ti kažem, ima jedan u frižider, ali gde je za tebe? Za tebe će dobija butre, prsti da ližeš. Znaš kakvi će da bi istrčani? Ja, znaš što, ima te koji kupovat od ovija Srbito u zele pazar što prodavat, međutim to nema beso, neproverena rabota, bolesti. Ova jako i dosad so pedigre, so pečat, ko će reći tatko koji mu i bajka, istrčani umovo, to beso to rastresito, isto će dobijem se i hladnjača, poviješao se pitbull terijeri i još jedan drug, to je nekoj meles bullshit terijeri, gvika mnogo dobri bila u Engleska tije i onda kovo. Ja, komši, nego daj od ribkive, staj mi 2 kila. 2 kila, staj mi 2 kila, da ti kažem. To prstiće ližešće, vidiš, pa će to se glava, se sve sade. Koliko će ti izberat, toliko će zemeš, ajde. Što će zemeš? Ja mislim, papagali, stavi za mene 2 kila. Za tebe, pravilno će odličan izbor. Odi kilo, pi. Ima fosu drčina, a svega ima 5. Sve će bila 4. K15!